prijatelj. Optimuse, dobijem signal od Minikona. Imam problema sa određivanjem tačne lokacije. Mislim da nam neko ometa signal. Neprestano se pojačava i smanjuje. Red Alert, možeš li da sačuvaš te koordinate? Ne trenutno. Signal je jako loš, gospodine. Pokušavam da ga lociram, ali mogu da odredim sam oblast. Dovoljno dobro. Ajde da odemo tamo pre Decepticona. Ali Hotshot, ne znamo gde idemo. Da, nemoj da si tako brzoplet, nemamo nikakav plan. Opusti se! Priključila sam se na sistem i mislim da mogu da odredim lokaciju Minikona. Unela sam podatke u moj lokator, ali ne može dovoljno da pojača signal. Želiš da pogledaš, Šuršok? Pa dobro. Sve je podešeno, pokušaj. Odlično obavljeno, Šuršok. Uspeo si. Signal Minikona dolazi iz ovog regiona. Hej, znam to mesto. Da, to je Veliki kanjon. Pa zašto ne krenemo tamo? Autoboti, pripremite se za pokret. Hej, ne možete da idete bez nas. Bolje se onda obucite, klinci. Hej, pogledaj me. Da, sada smo deo Autobot tima. Hej, a moje odelo? Zaboravili ste na mene. Super garderoba. Rede, čemu zadržavanje? Okej, Optimuse, svi smo spremni. Hajde da pokrenemo ovaj show. U redu, hajde da pronađemo tog Minikona. Sve je spremno, Optimuse, spremni smo za pokret. Wow, ovo je cool. Hej, sačekajte malo. U čemu je problem? I mene malo žulja, ali navići ćeš se. Ne, nije to u pitanju. Samo sam... Da, Highwire kaže da je Veliki kanjon udaljen 100 km odavde. Trebaće nam dosta vremena do tamo. Onda ne bi trebalo da gubimo vreme na priču. Da, verovatno su i Decepticoni uhvatili signal onog Minikona. Zar vas nimalo ne zanima kako ćemo da stignemo tamo za tako malo vremena? Biće bolje da se vežete. Naravno, Optimuse. Wow, cool. Veliki kanjon je kilometrima daleko. Opusti se i uživaj u vožnji. Biće to dug put. Ja volim putovanja, ali me zanima kako ćemo da stignemo tamo. Može da bude opasno. Spremni za teleportaciju, gospodine? Da mi neku teleportaciju. Zašto se uopšte trudimo oko njih? Pokrenite teleportaciju. Meni je muka. I meni. Ne brinite, naveći ćete se. Sigurno. U redu. Bacimo se na posao, društvo. Ovo mesto je ogromno. Odakle da počnemo? Ako hoćemo da pronađemo tog Minikona, mislim da će biti najbolje da se podelimo u grupe. Budite u kontaktu i raportirajte ako bilo šta vidite. Bilo šta! Zapamtite, ne smemo da dozvolimo da Minikon padne u ruke Decepticona. U redu, ja idem sa tobom, Red Alert. Okej, amigo, upali motor i ubaci u brzinu. Ja sam spreman. Ha, krećemo! Čekaj, Carlose! Hej, vrati se! Nema veze. Bolje da i ja sebi pronađem vožnju. A? Mogu li da se vozim sa tobom, Hotshot? Naravno da možeš, upadaj! Rede, ti se voziš sa Hotshotom. Minikoni idu sa mnom. A? Krećemo! Svi sistemi spremni! Vrati se! Društvo?
Društvo? Bilo ko! Povratio sam jednog minikona.